inicijativa bude nešto inovativno. Međutim, kada su nam javili da smo prošli, inicijativu, da smo dobitnici, suočili smo se sa mnogim problemima, to jest na Kosovu gotovo da nismo mogli da pronađemo odgovarajuću ponudu. Pametnu klupu koja je dobila opština Štrpce, planirano je da bude locirana ovde iz razloga što je ovde autobusko stajalište, preko puta je policijska stanica zbog same, ajde kažemo, sigurnosti, zaštite pametne klupe u cilju očuvanja. Prvobitno je bio plan da klupa bude instalirana ovde ispred Doma kulture, jer je ovo centar kulturnih dešavanja u opštini Štrpce. Međutim, ipak smo odlučili na kraju da bude instalirana tam kod policijske stanice zbog toga što to je centar gde se mladi okupljaju nakon časova čekajući svoj autobus i prevoz. A razlog zašto je isključivo ovde? Zbog toga što je ovde i najveća frekvencija ljudi. Autobusko je stajalište i onda imamo naravno situaciju da imaju priliku naravno da pune svoje mobilne telefone ukoliko je to potrebno. Dosta smo čekali, tako da smo imali baš dosta poteškoća. Na kraju je klupa stigla, tako da smo ponosni na to što će naša Štrpca imati jednu ovakvu inovativnu stvar. I nadamo se da će koristiti kako mladima, tako i u opštoj zajednici.